Pošto smo toliku želju imali da nam ovaj čovjek, ovaj kralj peva na ženitbi našeg sina, ja i moja supruga uz pomoć Zlatare Auro spremili smo mu jedan mali dar. A on će ovaj dar da otvori ispred nas sviju ovdje. Šabane, izvolite. Hvala unapred. Ljubče, hvala ti unapred, ali treba se sad potruditi. A ti? Sad je vrlo važno, imam i ja tremu. Nemam tremu kad pevam, ali Boga mi ovo nešto sad me hvata trema. Da vidim šta se dešava. Aj bi pomozite malo. Ovdje normalno snimatelji ovo sve snimaju, pa će i ovaj trenutak da zabeleže. Bojim se da će biti istorijski, jer ovo mi se, čini mi se, nikad nije desilo. Da vidim samo šta je. Ako je to na što ja mislim, Bog mi. Vredno je da se... O, majko moj! O, Bože! Pa ovo je stvarno nešto što ni u snu nisam mogao da sanjam. A, Vera, pa ko da bi je Veru znao? Majko, e pa ovo se stvarno... Šta da kažem? Ljubo, hvala ti. Snežana, tako. Kažu ljudi da si kralj. Evo da te ozvaničimo i kao kralj. Boga mi ovo niko nije se setio niti... Niti će, verujem, za vrijeme moje karijere da pozdravim i mladu, da se zahvalim. Mladoženju. Hvala vam, od srca vam hvala, ja ne znam šta. Ovo stvarno sam iznenađen, ali prijatno, najprijatnije u životu, verujte. Ljubo, Boga mi je bolje, nisi mogao titulisati. Evo, ovo će zabeležiti svakako i kamere i nadam se da će ovaj snimak doći nekako i do mene. Jel' tako? Pa ću ja ovo na svim mogućim televizijama prikazati, jer ovo stvarno zaslužuje da se svud vidi i normalno bit će mi... Imam ja tremo, ljubav. Gospodin Slavko Zindović, komandant interventne jedinice u Beogradu, inače bio načelnik službe obezbeđenja u zatvoru dok sam bio, koji mi je bio veza. Da ima malo bolji tretman i sve, pa je to bilo dvostrano, ali u suštini jedan dobar čovjek. Što si bio zatvor? Bio sam zbog nasilja u porodici i stukao sam najstarijeg sina što je pušio travu i što nije poštovao neke kodekse i
istuko sam i ženu i tako, bilo je svašta. Koliko si bio u zatvoru? Osuđen sam godinu i pol dana, sudila mi je sudija Milica Cvejić iz Sremske Mitrovice. Nemam primedbu, sudija je bila stvarno korektna i fina, imao sam tu jedan problem. Sam sam se borio protiv 11 žena. Javni tužioc je bila žena, Anđelka Savić, pedagog iz škole, iz Centra za socijalni rad, a čast izuzecima, pola od njih su bile raspuštenice ili neudate. Čak i tražio sam advokata po službenoj dužnosti, oni su mi dodeli isto ženu. I svi su bili protiv tebe? Svi su bili protiv mene. Mislim, bili, ja sam priznao delo, šta sam uradio, uradio sam. Ne mogu oni da vole više mog sina nego ja, ali jednostavno, to je to. Kako se to desilo? Pa ništa, ja sam spavao jedno večer kući, sin je došao sa nekog rođendana, to je iz zatvora slika. Ko je ovo? To sam ja. Sliko se u zatvoru, B blok, i da nije bilo Ljuca Envera, zvani Vero iz Podgorice, moj prijatelj i kao stariji brat, kao familija, verovatno bi prolupao, on me je tešio svo vreme, on mi je bio kao čovek koji me smirivao da ne odlepim. Da li su emocijalno žena i sin svedočili protiv tebe? Sin jeste, žena jeste, pa nije. Šta da vam kažem, nije malo ni šta da svedoče. Ja sam rekao sve kako je bilo. Kako je to bilo? Pa ništa, ja sam došao kući i lego sam, čitao sam knjigu Vaskrsenje. Pošto ja sam voleo da čitam ono što je Staljin voleo da čita. To je njegova omiljena knjiga bila, pa sam uzeo i ja da je pročitam. I ta knjiga isto govori mnogo lepih stvari, tamo onom Nehljudovu i tako dalje. I sin je došao s rođendana i žvaće žvako onako napadno. I sad ja sam imao običaj da legnem, da spavam, međutim nisam. A jeo sam lubenicu, to je bio septembar, početak septembra. Sin je sa suprugom, ona je prala sudove od one lubenice što je ostalo i on je došao i napadno je žvako žvako, a ovdje je bio rumen. Sad ja ne pušim. Bilo mi je malo sumljivo. I ja mu kažem, aj priđi do mene, hukni u mene ovako. I on, ja ne osjetim ništa, on je pepermint. A osjeti se odeće. Ja kažem, reko, priđi. Reko, daj mi, reko, prste. I on mi dva prsta da. Ja pomirišem, osjetim da je gorilo nešto između prstiju. I sad kaže on, ma to sam, kaže, igrao sa drugaricama, svato, one puše, pa prenulo se. Ajde, meni opet, nisam ja veverica. Ja sam prošao toga. I ja odem opet u sobu da legnem, on ode gore da se tušira. I meni ne da đavo mira, ja još čitam, ali mi se to vrti u glavi. A žena još nije došla da legne. I zovem ja sina ponovo da siđe dole. Rekao, aj siđi dole. On je žvaku pljuno. Ja mu kažem, aj hukni opet u mene. I on hukne opet u mene. Ja osjetim onako onaj zadah, onako kao graganje izgorelo. I zovem ja suprugu, aj dođi vam. Aj, rekao, hukni mami. On, kaže ona, ne osjetim ja ništa. Ja rekao, ajde opet meni. On meni, ja osjetim. Rekao, ajde opet mami. Ja to ponavljam 3 puta, oni mene prave budalama. I kaže, žena, kaže, ajde bre, pusti dete, šta si, ti si umišljena budala. A meni je sestra od rođenog strica umrla od droge kao prvi registrovani narkoman u Staroj Pazovi. Znači, rođenog strica, nema nikog, samo je nju imao. Ja mu pre 17 godina kažem da se ona drogira, pola familije sa mnom ne pričaju, kaže, blatim familiju. Ja sam samo govorio istinu. I ja tu udarim ženi šamar. I sina prebijem. I on kaže meni, sad ću, kaže, da stanem pred ikonu, zna da je za mene ikona svetinja, kaže da se zakunem da nisam pušio. Stane on pred ikonu i kaže, okunem se. I onda ja tu poludim, pa ti se kuneš pred ikonom, a lažeš. I ja izvadim kajiš iz pantalona i tu ga udarim par puta. On je bio god do pojasa. Žena među vremena zove njenu sestru, svastiku, koja je raspuštenica isto, koja je ostavila 2 ćerke, jedna kurvetina ološ.
I udala se za konobara, čovjek častan i pošten, čestit, mučenik neki, dovatio se až da je porničarki. Ja i nju. I ona hoće zovne policiju, žena ne da. Kao nemoj svećeleći. Moja rođena sestra, sutradan, u dogovoru sa ženinim pokojnim ocem, koji je opet čovjek bio uvučen u sve to, mislim, sa ženom familijom sam završio. I to su najveći dušmani, to je najveće zlo. Ženina familija nikom dobro nije donela, pa ni meni. U mržnji sam i dan danas s njima. Oni organizuju se sa Centrom za socijalni rad preko škole, ovo ono, kako ja zlostavljam porodicu, kako sam ja sileđija. Mene nikad deca nisu videla drogiranog i pijanog da dođem ja kući da nekog maltretira. Ja nisam taj tip. I dođu iz SUP-a i kaže, morate da krenete s nama, ja odem, oni donesu tu dokaz. Oni su slikali, imao je par modrica mali, to što sam ga kajšom udario po leđima kad je se kleo, a lago. Posle je priznao sve, jeli? I odem na sud, ja sam na sudu sve isto to priznao i sve, ali i zamislite to, u zatvoru idem na izdržavanje kazne, stave me u sobu sa pet takvih, a ja šesti. I oni u 7:15 pošmrču one formidale ili ne znam nija tablete, šta rade, moši izneti onako sve s krevetom, oni su drogirani pa drogirani, da li uzimo travu ili heroin ili šta, oni su mučenici to što jesu. I ja ležim u sobi i gledam, to i ne mogu da verujem svojim očima. Šta čoveku može da se desi? I onda, kad je to sve prošlo, onda sam shvatio da život nema reprizu, da što više ima dece, kao što rade naši cigani, to je bolje. To je zdravija porodica, zdravija familija, bolja struktura porodice, familije i tako da. I zato sam između ostalog našao mir sa njima. I s njima mi je lepo. Plus, što finansijski dobro prolazim, oni dolaze kod mene, uzimaju kola. Ti se razveo od žene kad se odiš u zatvor? Ja sam se razveo od žene, tako je. I onda je, ona je otišla sa čerkom kod njenih. A ja sam sa mlađi sin i rekao, ja ostajem tata uz tebe, ovi svi nek puše. I u stvari to je napravilo prevagu u mom životu. Ali kažem, moram da napomenem da je čovjek koji me držao u životu je Ljuca Enver, zvani Vero, iz Podgorice, koji mi je dao za taj period boravka u zatvoru, tih vremena, on mi je dao volju za životom. Imao sam ja dobru logistiku, taj moj brat preko gospodina Zindovića, koji je bio načelnik tamo, koji je bio tamo bog, upravnik, i on su držali zatvor. Koji je, da kažem, vodio računa o meni. A šta je bilo sa starim sinom? Stari sin je krenuo da studira, otišao da živi kod mojih roditelja. Umeđu vremena on i sa ženom nešto bio se zakačio. Ali ja nisam ulazio više, s njim sam na distanci. Ti se ponovo ženio sa ženom? Ja sam razveden sa ženom, papirološki. Ali živimo. Znači, živimo onoliko koliko se volimo. A sa starijim sinom si prešao? Sa starijim sinom nemam nikakav kontakt. Nažalost, to je porodična tragedija. On je krenuo da sluša moju sestru i druge, a sa čerkom imam super odnos. Ko je ovo? To je Kumperica. Najplemenitiji čovjek od svih cigana i najbolji, njega volim iznad svega. Sad je bolestan, ide na dijalizu. To je jedan veliki, veliki gospodin i džetlan. Šta si s njim preživa? On je prvi mene uzeo za kuma. Kumperica. On je jedna, Dragoslav mu je pravo ime, a zovu ga Perica Bosanac, čuveni. Mogao je da jede, da pije i da se bije sam protiv svih. Veliki, veliki čovjek. Da li si učestvovao u nekoj ciganskoj tuči? Nisam učestvovao, ali bilo je napeto, ali sam uvek bio tu da... Kad je bilo najnapetije? Najnapetije je bilo kad smo bili na svadbi u Zaječaru. Kad je došlo nas 20-ak, a njih je bilo 100. Tu smo jedva prošli, čak nismo mladu ni doveli kući. To kad je kum Ćune ženio svog unuka Lea. Isto jedan dobar dečko, fin. Šta se desilo? Pa ništa, oni su lagali da je mlada, fina, dobra. Ona nije imala dobar pedigre i tako dalje. Onda jednostavno kum je rekao, napravili smo svadbu, jeli smo, pili smo i ostavili smo je i otišli smo.
Mlada je upotrebljena. Recimo, mlada je upotrebljena. Ne, mlada je upotrebljena od strane kuma. Moj kum je bio sa njom. Nego jednostavno nisu se oni predstavili onako kako je bilo obećano. I kum je to džentlmenski sve podneo, taj kum je gospodin čovjek, on i prima poraze i sve. E sad ima tu par ljudi i među njima koji nisu omiljeni, a koji mi recimo ništa nisu u životu učinili, nažao, ali jednostavno su antipatični i arogantni. Kao recimo što je taj Marko Mečula. On mi uopšte nije lego kao čovjek, a njegov sin, recimo Beki, je mnogo dobar dečko, ovako fin i kulturan i sve i Bog zna kako. Ovo ide, evo za Kurtu specijalno. Nek ide i alkohol, nije važno. Neka damo u sredinu, ajde ti u sredinu. Bolje žensko u sredinu, volim. Najbolje tako, žensko u sredinu, najbolje. A to, silni ekvercar, a do njega mlad vezire, mladi begmen pa, mladi begmen. Kazuj meni, mlad vezire, imena ti tvoj. Ko ti dade zlatne ključe od karma tvoj? Ko ti dade zlatne ključe od karma tvoj? Sama za Kurtu i Juniora. M6, šestica, BMW. He, he, he. Čuli smo. Dobro, nek je u zdravlju i veselju da vozi. Da. I poljubca dva, a do zore koliko biješe, ni sam ne znam ja, ni sam. Ne znam ja. Znaš li pola mlade zire, snašao te ja. Da će dželat glavu tvoju odrubiti sam. Da će dželat glavu tvoju odrubiti sam. Yeah. Stani malo, saslušaj me, ja sam sve mokri. Dok budem živ, ljubljak ljubi, ljubi čuje, sve dok budem živ. Na
sultan, ko razjaren ti. Zavlada koda niko ne ima de ži, ne ima de ži. Nek me blagosiljava, ljubite se, sultan, nek me blagosiljava. Pa jednostavno tako, čovjek ima taj stav arogantan. To je jedan privatnik ovdje iz Petrovca na Mlavi, Vito. Mi ga zovemo Vinetu. To smo u Petrovcu na jednoj, da kažem, proslavi, žurci, kod mog prijatelja, dobrog druga, Grofa. On je dobar biznismen, napravio je tu hotel, starački dom i sve, znači baš je pravi biznismen i elegantan gospodin čovjek. Ko je ovo? To levo je Toma Kopita, na mojoj desnoj strani. Desnom rukom sam zagrlio tu kuma Tomu Kopitu. A ovo levo, to je Herkul, taj čuveni Herkul koga zna cela estrada i cela Srbija. On je imao problem ovde. Jedan mu je tip oteo pare i sat, pa je onda bilo tu. On je tom čoveku pružio plezir. Kao sad kad bi ja vama učinio nešto nažao, a vi mene recimo poštujete i gotivite i dolazite kod mene i jedete i pijete, i u stvari ja kod vas i vi napravite meni problem. Tako je on imao, doživio je neprijatno, ali rešili smo to brzinski. Ja sam našao tog čoveka i onda su reagovale druge snage i taj je dobio i batine. Na svakoj svadbi je obavezno zaklati bika. Pa. Bika i 20-ak jaganjaca i pas. Tako je, to je dokaz. To je dokaz snage jedne familije, da je čovjek... Ko ne zakolje bika, vola. To je dokaz da je... Znači, pečeni vol je vrhuna svake svadbe. Malo i mučni ljudi to rade. Ne rade svi, ali u većini slučajeva. Imaju tu harizmu i ja to poštujem. To mi se jako sviđa. Ljudi ne veruju da naši cigani imaju vile u Monte Carlo, u Saint-Tropez-u. Pa ne veruju, znate kako. Oni su se mnogo toga odricali. Drugo, postoje ljudi koji imaju, postoje naši cigani koji su pod kreditom, a oni neće da... Ko je ovo? To je Herkulov sin, ja i Velja Ilić. Velja Ilić, inače oženjen iz mog sela, sa Veljom sam išao na pecanje kao mali. Velja je bio jedna... Sa mojim pokojnim stricom je bio veliki prijatelj i drug. Ko je ovo? To je kum Zoran iz Stare Pazove. Ovo je Bimbo, taj ćelavi. On je bio kod mene, on je pobegao tamo iz zatvora. Pa smo pravili avanturu kao na filmu. I vratio je se sad tamo opet u zatvor. 6 mjeseci je dobio zato što je pobegao i bit će sve dobro. A ko je Bimbo? Upoznali smo se. Bimbo je iz jedne familije, onako. On ne spada u taj, da kažem, sam vrh, ali ono, simpatičan jedan tip, isto porodičan. Ko je ovaj pištolj? To je kum Dragiša Ekselencija. On je zaradio mnogo para, on je uvozio tepihe iz istočne Nemačke u zapadnu Nemačku. On je živeo u Nemačkoj i mnogo para, mnogo. I on mnogo voli žene, kao i ja. I kocku i...
A jesi tebi žena meša u privatni život? Žena pa meša se, kao i svaka žena. Jel tvoja žena razume da ti moraš da imaš i druge žene? Da? Verovatno da razume, šta znam. Znate kako, ono što nemaš kod kuće, tražiš na strani. Ko je ovo? To je Mića Nikolić, najplaćenija klavijaturista na svetu, moj drugi prijatelj. I Verica Šerifović, oni su bili u ljubavnoj romansi. Ona isto jedna dama, a Mića je velika, velika zvezda, veliki bohem. Isto voli sve kao i ja. I još više. Gospodin jedan, šmeker, džentlmen, sve. Ko je ovaj iz Kana, ono što si pričao, Saint-Tropez, Vila i to? Pa ima par njih koji su tamo. E sad, nisu oni svi, ima, to su neki moji iz Bosne. Oni su, to su opet druga vrsta naši cigani, Romi, to su bosanski. Mi njih, ja sam više vezan s ovim našim, a ovo su opet drugi. Imaš i ovi naši Romi koji su iz Hrvatske, imaš ovi koji su iz Bosne, imaš ove naše iz Srbije. E sad, s tim što su ovi iz Hrvatske pravoslavni, a ovi iz Bosne, oni su kao muslimanski, a u stvari oni su slični kao i mi 99%. Samo eto imaju imena i prezimena drugačije. Ko je ovaj ovdje s nama? To je taj veliki čovjek i veliki, taj što sam rekao da je miran i dobar coce, a kad se napije to je njega... Ko je coce? Evo ovdje je s tobom sa... Ljubaličić. Ljubaličić i ja. Ko je taj? To je taj coce. Ko je taj? To je kum od Don Marka, od brata mog i mi se zovemo kume. To je jedan veliki, kažem ti, čovjek kad je trezan, to je miran, to je jedan, a kad se napije kao... Ko je ovo? To je brat, moj Herkulov brat Damir, isto jedan gospodin, džentlmen, on je oženjen sa sestrom od tog iz Požarevca. Evo ti, Dom Perignon i ko... brat Herkul, da. Ovo je Herkul, ti i... I Dom Perignon, da, to je vintage. Pa to ide obavezno, to mi je kod kume i kuma Slaviše, to su me tako dočekali. To je vintage, ta crvena, to je kao... Ovo je Šešelj. To sam kuma doveo Slavišu da ga učlanim u radikalnu stranku, ovaj levo. Ja i jedan moj prijatelj iz Banovića, jedan moj Srbin iz Bosne, Vića. Ko je ovaj Slaviša? To je Slaviša Sisi. Kod njega je pevo Šaban i Snežana i sve ove najveće zvezde. To je ovo? To je to, da. To je on i njegov brat Boža. Ja i vi kad smo bili na svadbi. Ko je ovo? E, to je Mića Pinokio, tu iz Zemuna, jedan moj prijatelj, kad sam ja propao finansijski, kad sam izašao iz zatvora, on me pomogao, dao mi je 20.000 eura u vozilima da krenem da radim i da napredujem. Ko je ovo? To je kum Čune, spored mog motora. To je veliki gazda kum Čune i gospodin, što ima najveću kuću i najlepšu u Beogradu. Ko je ovo? To je kum Dragiša, to ekscelencija. Čije je ovo Ferrari? To je u Belgiji od nekih mojih isto cigana tamo. Oni su mi dali da se vozim malo s Ferrarijem, da me ispoštuju. Spavao sam kod njih, bio sam kod njih. Ugostili su me kao što meni ugostila familija. Čija je ovo kuća? To je kuća od kuma Čuneta. Najlepša i najveća kuća. I kum je dao svima domaći zadatak. U Srbiji to nema znači, niko. Znači svako ko želi da uspe u životu mora da napravi ovakvu kuću. Pa, i kod nas u Bosni je tako. Ovo je kuća mera. Kuća je odraz. Šta? Ovo je mera. To je mera, da. To je domaći zadatak. I to je, čovjek je se borio, kaže, ja sam 50 godina u inostranstvu, on ima 65 godina, 6. Ja sam se, kaže, borio za to. Odvajao sam od usta da bi to napravio. Eto, on je imao sreće da živi u Švajcarskoj. Da opet tamo su drugčije prilike, a njegov sin je ovaj Slaviša što sam ti pričao, koga ja mnogo gotivim i koji je jedan mnogo drag čovjek i koji voli sve isto kao i ja. Gdje si bio po svim javnim kućama u Evropi? Pa nisam bio po svim, ali bio sam po mnogim. Kako izgleda u javnim kućama? Ko radi tamo? Po javnim kućama rade dame, sad rade uglavnom, to je. Ko je on? Pa to je čovjek, to je moj brat, Slobodan. Najveći, da nije bilo njega, mene ne bi bilo na mapi.
on mi je dao stan u Parizu, on mi je pomagao, on mi je sve bio. Znači, on mi je više pomogao od mame i tate i od svih ljudi koje poznajem. Zahvaljujući njemu, indirektno, sam upoznao i taj krug ljudi i svega ostalog, jer mi je on dao svoj stan. I on me držao kad sam propao finansijski bio i pre nego što sam upoznao Cigane i pre nego što sam se digao. On me držao sa sobom, da kajem, vodio me, hranio me, pojio me. I to je jedan veliki gospodin, jedan privatnik, džentlmen. Johnny, koliko si puta se ti dizao i padao? 2-3 puta. Bilo je baš onako žestoko. Uspona i padova. E sad nadam se da više nećemo padati. Da idemo sad. Godine su stigle 46 godina. Tebe su Cigani izveli na pravi put. Pa jesu. Zahvaljujući Ciganima ja sam ojačao i dobio pozicije. Ja sam uvek imao srce za bitku. Ja hrabrost čuvam za dostojne protivnike. A oni su me podigli time što sam ja s njima dobio ono što mi je falilo. Zahvaljujući Ciganima ti si postao gospodin čovjek. Recimo, zahvaljujući njima ja sam postao gospodin čovjek i ja se time ponosim. Ja sam jedan od retkih kome oni veruju i koga su oni ispoštovali. Onoliko, oni poštuju čoveka onoliko koliko on njih poštuje. A ja sam se trudio da im budem kao brat i više od toga. I poznat sam po tome. Jednostavno, sad to već svi znaju. Cigani su jedini narod na svetu koji želi da bude kao Srbi. Jeste. Oni su Srbi. Oni su Srbi, 100% su Srbi. Oni su veći Srbi od pravih Srba. Oni su veći Srbi od pravih Srbi, od pravih Srba. Oni da nemaju jezik svoj, da ne pričaju romski, ništa se ne bi razlikovao od tebe i od mene. Njima samo to, jer šta jedan narod čini? Kultura, jezik, tradicija, običaj i vera. Da li su oni samo malo više osunčani Srbi? Nisu svi. Ima njih belih, ima ih crnih. Gde ćeš dugo što me mučiš? Zašto Bog mjesto rušiš? Gde ćeš sada kad je zlo? Gde ćeš, ne radi mi to? Zašto gaziš srce u vreno? Gde ćeš dugo jedina? Gde te vodi sudbina? Ko će da te voli? Gde ćeš dugo jedina, gde te vodi sudbina, ko će da te voli kao ja? I nano, moja nano, veruj nije rano, nije rano, znam, u sve komu dam. Ima naši Cigani koji dolaze iz Makedonije. To su opet malo drugačiji, ali isto su naši. Recimo Dragutinović i tamo što ja znam Đorđević. E sad, a najviše je koncentrisano tu Požarevac i okolina, Smederevska Palanka i tu. Odatle su najviše otišli u beli svet. Ima iz Leskovca, iz Niša, ima Banaćani i to, ali to je sve. Ono što mi znamo o Ciganima, ciganska čerga, cigan mala, to je prevaziđeno. Sad su Cigani najveća gospoda. Tako je. Tako je. Oni su velika gospoda. Opet, svuda ima izuzetaka. Ali su gospoda, što se tiče manirima. Evo, recimo, ovaj moj brat Marko. To je gospodin jedan. On je mene učio kako da se ponašam. Kad sednem za sto, recimo. On ima te manire. On živi ceo život u Evropi. Njegov otac je bio gazda. I dan danas moj otac živ,
gospodin, čovjek koji prima penziju. I srpsku penziju i francusku. I familijarno je gospoda. I znači, to ima i oni koji nisu to. Ali ne možemo na osnovu jednog pojedinca donositi ovaj zaključke o celoj grupaciji. Ali što se tiče porodice i porodičnih vrednosti, Cigani su najbogatiji u duši sa porodicom. Osjećam tvoju tototu, sve si u mom životu. Ne idi sada kad gorim, pusti da te volim. Osjećam tvoju tototu, sve si u mom životu. Ne idi sada kad gorim, pusti da te volim. Zava tako, zava tako, to se će želi. Ostavi kraj mene, da ne budem sam. Zalo tako, zalo tako, to se te želi. Ostavi kraj mene, da ne budem sam. Cigani imaju ne kodeks. Žive u Cigan Mali u Parizu, nego žive na parizskom Dedinju. Tako je. Vi ste imali priliku da vidite kako žive i kakve su kuće i tako dalje. Znači, kažem, nisu svi. Imaju oni obaveza kredita, imaju, da kažem, zajebancije i sve to, ali to je sve u sklopu života. Imaju oni koji su imali pa nemaju, pa su propali na poslu, pa ovo, pa ono. Znači, ima kod njih raznih situacija. I još jedan detalj. Imam jednog, recimo, prijatelja iz Belgije, zove se Majstor. On je invalid već 30 i nešto godina, ali on isto ciganski sudija i ugledan je čovjek. I jako se poštuje. Upozna me s njegovim bratom koga zovu Čokoji. Evo, samo dva detalja koja su ovako interesantna. Zove me taj Čokoji da vozim njega i njegovu ženu za Beč. I sad ja kažem, hoću. On kaže, čovjek, ja ću da platim sve. I dobro, oni mene to plate. Plate me kao da vozim šleper i više. I kaže on, hoćemo da pijemo do Zagreba. Ajde, rekao. I on kupi gajbu piva, stanemo na pumpu, uzmemo led iz ledomata i stavljamo u kese da ladimo pivo. I mi smo pili, sad ja mogu dosta da popijem, on čovjek stariji od mene. Mi smo se napili do Zagreba. I sad dolazimo tamo na granicu, ono, na Bregane. I stajemo, on pijan, žena njegova sedi pozadi, ja vozim. Nisam pijan, ali sam pio. I sad pita mene ta carinkinja na granici, ta Slovenka, policajka što smo predali dokumenta, pita me da idemo. Ja kažem, idemo na svadbu u Beč. Mi ne idemo na svadbu u Beč, nego idemo da ga odvezem do Beča. Tu će doći sin da ga vozi za Belgiju. I on onako pijan, pita tu Slovenku, onako lepa, simpatična žena, srednjih godina. Kaže on njoj, bil se ti fukala sa mnom? Ja sam onako ukočio. Kaže njegova žena od nazad, na romskom, Čokoji, šta ti je budalo, šta pričaš? A on se okrene i kaže njoj, marš jebem ti majku, klošarko jedna. Ova žena gleda u mene, ja kajem, izvinjavamo se, malo smo rekao. I ova Slovenka vraća nam dokumenta, mi ulazimo, pazi. On pita na granici. Na granici pita, ušto pregleda, pasoše. Šta je pita? Bil se ti fukala sa mnom, kao, da li se, mislim, pazi. Ali on onako u bestežinskom stanju, da kažem, onako pijan, on nju pita. On je totalno pobrljavio, njega to ne dotiče. Mi smo mogli da imamo problem veliki. Ili drugi detalj, on dođe i iznajmi kola od mene. Gotivim ga, dobra je familija. Mislim, smešni ovako, interesantni i dobri. I poštujemo se. Kaže on,
daj mi kola na rentu, ali hoću neka dobra kola. Ja mu dam novu Škodu Fabiju. Nova auto, star 6 mjeseci. I u 10 uveče on mene zove, kaže, ajde, kaže, dođi kod mene, on u Grodskoj ima kuću, lepo, pored policije, veliku, domaćin čovjek, solidan. Kaže, dođi, kaže, ispo motori Škode. Šta si radio, ispadne iz novi kola motor, to nisam čuo još. Ja stavim u kola moje i tamo na lice mesta, ja priđem kolima, motor stoji, sve u redu. Kaže, ajde uđi u kuću, ja uđem u kuću. On ispekao prase, sve stavio na sto, potrošio sigurno jedno 300 evra da večeramo zajedno s njim. Pa ja gledam, što mi nisi rekao? Pa kaže, da sam ti rekao nešto drugo, ti ne bi došao. Ovako si došao da me ugosti. Imam to neko poštovanje i neku dobru... Koje su najsmešnije situacije sa cigarom? Pa ima više smešnih situacija. Recimo, imao sam jednu situaciju s ovim u Bosni. Otac je došao kući pijan i počeo je da, to su ovi opet bosanski, počeo je da maltretira tamo decu i sad ovaj jedan ćuti. I on prilazio i sad on, ovi se svi svađa, ovaj ćuti. I on onda šutne ovoga što ćuti, kaže, a što ti ne pričaš ništa, majku ti jebe. Tako. Taj mentalitet, to je harizma. To su... Šta se dešavalo s mladama koje nisu nevine? Sa čaršafom, sa... Ispričajte situaciju. Pa ja sam manje upoznat s tim. Oni su imali, oni imaju svoj ritual taj za ženitbe i prećutno i sporazumno to rade. Znači, jako dobro organizovani, jako dobro, svako zna svoje mesto i to je retkost da se desi da se nekom podvali tako nešto. E sad, šta se dešava? Ja sam se oženio, moja žena imala 17 godina, njeni roditelji su morali da potpišu da bi se udala za mene, recimo. To je sve ide iz porodice. Znači, kakva je porodica, takav je i odraz. Znači, nisu svi ugledni i nisu svi domaćini. Ali manje više svi poštuju kodeks. A šta se dešava? Jesi bio kad su bile tuče, kad su otkrili da nije mlada nevina? Pa ja nisam prisustvovao tome jer ovi moji, gde ja idem, to su uglavnom kulturica sve. Gde ti ideš, mlade su nevine? Pa, otprilike tako. Ja gde idem, to je sve poštovanje i nivo. Jer ja izbjegavam da idem po svadbama gde su lošivog morala i sumnjivog karaktera, onda izbjegavam. Ovdje su u emisiji ljudi rekli da kad mlada nije ispravna, nude u pola cena. Pa jeste, to se dešava. Ja kažem opet, ja ne volim puno. Znate kako, ja ne volim da pričam sa mojim ciganima o stvarima koje njih bole. Jer i za njih je to sramota. E sad, postoji gdje se žene udaju, pa su muškarci nesposobni, kao i kod nas što ima. A postoji gdje je opet muškarac hiperaktivan, pa ima problem. Znači, to je opet sve od slučaja do slučaja. Ali ja, recimo, ja sam išao ove gospodske svadbe i uvijek sam preferirao u 70% slučaja da to bude... gdje su meni dobro poznati ljudi i gdje ću se osjećati slobodno i komotno, da imam neki status normalnog čoveka, da ne bi se desila situacija da se neko napije pa kaže, ko je ovaj gađo? Jer tražim da budem pošten onoliko koliko ja njih poštujem. Eto. Da li tebe cigani priznaju za ciganina? Sebi ravno. Postoji i kod njih ljubomora. I postoji pakost, nažalost. Ali znate kako ja to kažem? Ciganska posla, srpski običaj. Mi smo isti taki. Ljudi sve mogu da vam oproste, ali uspeh ne mogu. E to se i kod njih dešava. Oni imaju, ako je neko uspešniji jedan od drugog, postoji doza podozrenja jednog prema drugom. E sad, kod... Kao što mi za neku neprijatnu situaciju kažemo
ciganska Poljska, cigani za takvu situaciju kažu srpska Poljska. Tako je. Pa mi smo isti. Mi smo braća sa ciganima. Oni da ne govore ciganski jezik, ništa se ne bi razlikovalo od tebe. Cigani su jedini narod koji pristaju da Srbima budu braća i dalje. Pa da. Pa oni jesu ni naši. Hrvati više neće da nam budu braća, ni Crnogorci, vi... ni muslimani, ni Makedonci. Niko neće da nam bude brat osim cigana. Da vam kažem nešto, ja, najveći fašisti su Nemci. Francuzi su dobri, Italijani su dobri, Španci još bolji. Portugalci isto. Belgijanci onako, džene, džene, i oni nisu loši. Fašisti su Nemci. I to su nama neprijatelji, i Srbima, i nama. Neprijatelji su nam veliki Nemci, srpski narod i ceo Balkan. Nema opasnost od Turaka i od muslimana. Kaki oni su lepa brena. Nama su fašisti neprijatelji. I nikad Srbija, kad god Srbija pokuša da se prikloni fašistima, dobije po glavi. Srbija treba da se okrene Rusiji, pravoslavlju, Aziji. To je naša budućnost. Mi ako budemo se okrećali zapadu, mi ćemo asimilirati. Cigani jedino gdje mogu da imaju problem, što nemaju pismo, što nemaju pisane zapise. Imao si prijatelja u Parizu koji ti je ponudio stan? Imao sam prijatelja u Parizu koji mi je dao svoj stan na korištenje. To je sve bilo mučenje. Znači, zaradiš dobro, onda imaš da jedeš, jebeš i sereš. Tako da budem originalan. Ja se time nisam zadovoljavao. Onda prijatelj mi ponudi stan, krenem da švercujem cigarete i rakiju, da ide tamo za Pariz, pošto je to tamo skupo, a deficitarno među našim ljudima. I upoznam prijatelja koji mi je bio kao brat, Rade Kozić, moj veliki Srbin i prijatelj, brat koji radi svadbe ove čuvene i tako dalje, koji je tamo čovjek oko koga se vrti mnogo stvari. A prijatelj je odavde, moj veliki prijatelj i brat, koji imao stan u Parizu, Slobodan Jakovljević, glava, najveći moj brat koji me je držao i kad sam bio dužan velike pare, bio sam 80.000 eura pod kamatom. On me držao, da kažem, hranio, pojio i izdržavao. Bukvalno mi je bio brat. On mi je brat već 27-8 godina. Jeste gonili za 80.000 s kamatom? Platio sam ja to sve, ja sam to sve rešio. Ali nikad to ne bi rešio. Jesi bio u smrtnoj opasnosti? Nisam bio u smrtnoj opasnosti što se tiče financija, jedino sam imao problem sa Duletom Spasovićem i sa kumom, ali to je bilo davno, 97. 8. godine, kad su oni krećali da budu to što jesu. Dule Spasović i kum su pucali na tebe? Pucali su na mene da, kako bu, da me kako ubiju. Kako ti upoznaš ti? Pa ja njih nisam znao. Ja sam znao jednog koji se družio s njima i oni su došli u Banovce da traže reket Makiju. A Maki je moj prijatelj, dobar i drug, dugo godina i ja sam bukvalno porastao uz njega. Imao sam i s njim jednu anegdotu kad su dolazile one devojke iz Ukrajine da rade kod nas, ono na 3 mjeseca i to sve. I sad jedna je tamo pre svega toga kuvala kafu, a dođe jedan policajac, Popadić Rade, tamo koji je u Banovcima, sa nekim svojim rođakom iz Bosne i kaže meni daj pokaži revolver, pošto sam imao Smith Wesson na dozvolu. Kaže, pokaži mom rođaku i rođaku. Ja kažem, pazi puni i on bam opali i pogodi ovu devojku za šankom. Ranije, sa 357. I sad ona pada, mi smo tu zbunjeni, ono u sekundi šta ćemo. Maki trčava odande, izlazi i kaže, jao, ubište mi najlepšu konobaricu. Kao, njemu je sa... Međutim, hvala Bogu, nije, ona je bila samo teško ranjena. Zvala se Rubenko Ekaterina. I onda smo odveli ovdje za hitnu pomoć, onda mene uhapse, pošto imao pištolj na dozvolu i jedva sam se spasio. I sad, ja sam s Makijem i dalje bio prijatelj, tu kod njega su dolazili Goran Vuković, dolazio Steva Bradač, sve ovi veliki ljudi iz kriminalnog miljeja u to vreme. Ja sam njih sve upoznao, ja sam bio klinac. Onda šta se dešava? Onda se dešava da on dolaze Dule Spasović i kum kad su krenuli u te da mu traže reket. Iz nekih njima poznatih razloga. Šta je on držao, restoran? On je držao, da, restoran opšte namene. I ja sam došao, imao sam kod sebe 4-5 hiljada maraka, sam prodao neki auto. I ja sam ušao, pitao mu čemu je problem. Da rešimo problem.
I ovaj mene poznaje jedan od njih i kaže, kao, ej, treba da nas, kaže, da nas odvezeš do Starih Banovaca, do lovačkog doma, da nam pokažeš gde je taj lovački. Ja kažem, ajde, ali nemojte samo da pravite probleme, jer sam znao već da su sporni. Međutim, oni me stave u kola i krenu prema Zemunu. I pitaju me, kaže, kum zaključa vrata na suvozačevo mesto i kaže, je li ima neko da te otkupi? A ja imam kuću ženu i dvoje dece. I ja kažem, nema niko da me otkupi, ubijte me slobodno. Završena misija, ali i oni me odvezu sada gde je pumpa Crnomarković, tu skrenu desno u neku repu i na pola njive. I sad oni su, da izađem ja napolje, razbili su mi glavu kolima pištoljom na tri mesta i oni otvaraju vrata da izađem na ova vrata gde su oni došli. Međutim, ja izađem na ona kontra vrata i krenem da bežim preko repe neke. I ovi počnu da pucaju za ono, međutim, eto, Bog i sreća me spasi. Jedini koji se izvukli, to ste Čume i ti. Ja, Čume i Vuk Drašković. Da su pucali, a da ga nisu ubili. Ja sam pobegao kao brži sam bio od Usaina Bolta, ovako debeo preko repe. Neke, sećam se kad sam pao da sam letio 20 metara. Johnny, kada ti došao u Beograd? Ja sam došao u Beograd 77. godine i upisao se u prvi razred ovde u Sremčicu. Majka, sestra i ja smo došli. Što se kaže, imali smo neki splet nesretnih okolnosti, otac je završio na velikoj robiji. Otac je bio na robiji zbog, to se zvao, privrednog kriminala. Privrednog kriminala, bio osuđen je 9 godina, onda je familija uzela advokata Filu Filotu starog da oca brani. Deda je prodao sve što imao i sve, ostali smo skoro bez ičega da bi platili advokati, da bi izdržavali njegovu robiju. Došli ste iz Bosne? Došli smo iz Bosne, iz sela Međaši, opština Bijeljina, gde sam ja i rođen. Onda je došao taj advokat i skino je, rekao je mom dedi da će skinuti sa 9 na 6 godina, da je to maksimum koji on može da uradi, to su pisale sve novine u to vreme. I onda su porodične prilike krenule tako kako su krenule. Mi smo došli za Beograd, upisao sam se u školu Milica Pavlović, u Marulićevoj ulici, to je sad tu je išao kralj Petar i svi ugledni ljudi na Vračaru. Ja sam imao tu sreću. I sad, pošto sam došao iz Bosne, iz sela, bio sam drugčijeg dijalekta, drugčije sam pričao i sve, pa sam uvek bio meta ismejavanja kod dece. Međutim, ja sam uvek se borio da prevaziđem to i da budem jači od svega toga. I onda, recimo, bilo je momenata kad nismo imali hleb da kupimo, a mama je radila u mlinsko-pekarskoj industriji preko puta u računovodstvu. I onda me mama pošalje da odem da uzmem hleb od pekara vruć da mi daju, pošto sam bio mali. Ja odem pa donesem dva. Takve su bile okolnosti. I nije mi žao. I onda vremenom sam odrastao. Do petog razreda sam išao tu u školu. Posle sam prešao u Batajnicu zbog nemačkog jezika da učim taj fašistički. I naučio sam ga jedno 20%, što mi je posle i poslužilo kroz život. I onda kreće neka druga priča, otac izlazi iz zatvora, mi dolazimo do nekih materijalnih sredstava gde ja mogu da živim otprilike kao neki normalan svet. Nije to bilo baš sve idealno, ali smo već osetili neki boljitak. Je otac mogao da se zaposli posle zatvora? Otac je se zaposlio, da, zaposlio ga je Ljuba Stevanović, gazda Steko firme i onog restorana. Pošto je on naš zemljak, on je tamo negde iz okoline Ugljevika. I uvek smo išli tom linijom, mi Srbi iz Bosne, malo smo drugčiji. Zemljački ovo. Zemljački se više poštujemo i mislim da više vredimo kao Srbi. Možda je sramota reći zbog drugih, ali mi preko Drinski Srbi i ovi drugi bočni, više smo bili izloženi surovijem životu u odnosu na ovaj deo Srbije. I onda... I morali ste da se izborite za pače. I morali smo da se borimo, tako je. I ja sam Šta si sve radio u životu? Radio sam sve i svašta. Završio sam srednju ekonomsku školu. Išao sam ovde u MOC, u usmereno obrazovanje, dve godine. I onda sam završio u Staroj Pazovi srednju ekonomsku školu. Završio sam i za konobara, pošto smo držali neki restoran. Radio sam sve i svašta. U želji za dokazivanjem i nedostatku sredstava, povukao sam iz Bosne jedan porok koji se zvao kocka i
to me koštalo u životu preko milion eura. To je bila moja velika ljubav, da nije bilo... Kada si počeo se kockati? Počeo sam da se kockam jako mali. Sa već sa 13-14 godina počeli smo poklape, anjica, posle poker i sve ostalo. Posle sam ušao u srž kocke i to je trajalo sve do 2002-2003 godine dok nisam krenuo za Rusiju da radim. Ozbiljne šta si radio posle. U Rusiji? U Rusiju sam išao, uzimali smo kola po Evropi, ja nisam nikad krao, nego sam uzimao kola od nekih naših Bosanaca i vozio sam iza Moskvu. To su bila skupa kola, najskuplja na svetu, Mercedesi, Porsche, Bentley. I to sam vozio za Moskvu i prodavao sam. Pre nego što sam ušao u taj posao, ja sam bio običan falsifikator. Živeo sam od danas do sutra. Šta se falsifikuje? Još sa pokojnim Toljom u Peharu, tu jednom kafiću na Novom Beogradu, je bilo, recimo, kad je počeo rat u Bosni, ja sam već bio na ratištu u Hrvatskoj, već za mene rat bio završen, onda je krenuo rat u Bosni. Onda su krenule, doneli su sa Sokocom neki moji prijatelji oružne listove. I onda svako ovde ko je imao pištolj na crno, mi smo mu ga registrovali kao da ima. I onda su ljudi nosili to oružje kao legalno, jer to je bilo nemoguće proveriti. Onda smo radili i druge falsifikate, znači onima kojima su, recimo, ja znam i sad 5-6 medicinskih sestara u Beogradu. Izdavali ste diplome. Diplome i sve ostalo tako je, koje su i dan danas zaposlene kao medicinske sestre koje u stvari nemaju ni sat vremena. Da li operišu i sa vašim diplomom? To ne verujem da operišu, ali su ti falsifikati bili sredstvo... Bolji od originala. Kao original. Znate, škole tamo su bile iz Mostara, ne znam, tamo sad. E, posle krenuo period saobraćajne dozvole i registracije vozila. Recimo, mi smo, odemo na Lončare, dođu neki muslimani, moji prijatelji, koje ja mnogo poštujem i cenim, doteraju kola iz Austrije, iz Nemačke, iz Holandije i daju auto. Mi ga kupimo stranac, onda pošaljemo samo broj šasije, broj motora u Beli Manastir Vukovar i mi dobijamo tablice saobraćaja, auto je automatski u funkciji. Nema carina, nema porez, ništa. E, ali takvo je vreme bilo. Tu smo uzeli mnogo para, ali su se sve te pare trošile na kocku, na žene. Čekaj, što si zaradio, to si sve? Sve što sam zaradio, tako. Te velike pare, sve je to otišlo. Mene je koštale žene i kocka i muzika milione. Koliko te je najskuplja žena koštala? Najskuplja žena? Pa koštala me moja žena najskuplja u životu. Ali, života te koštala? Koštala me života ona, a ove druge žene su me koštale. Koštala me jedna, pa potrošio sam jedno 7-8 hiljada eura. Onako, to je bilo najskuplje. I onda je krenut život sa porodicom. Trebalo je prehraniti porodicu. Mučio sam se, šverc, trgovina sa automobilima. Sve je to bilo ono, idi mi, dođi mi. Ti si doživljavao strašne situacije, da te ne uhvate u Moskvi. Šta si sve radio? Kako si prelazio granice s tim automobilima? Pa prelazio sam granicu. Najnormalnije išao sam, recimo, od Cannes, Nica, Monte Carlo, išao sam do Italije. U Italiji me čekao jedan Italijan, jedan prijatelj koji je tamo dao sve nove dokumente za aute i sve. Znači, taj auto je bio kao duplikat. I onda ja sednem u taj auto i idem lepo državu po državu, onda me zaustavljaju u carinici, sve, bio sam uvek prikladno obučen, nemam tetovažu, bio sam pristojan, školovan sam i prolazio sam malo i na sreću, malo i na... Jesi bio nekad u strahu da će to uvati? Nisam nikad strahovao, jer ja nisam imao šta da izgubim. A kad čovek nema šta da izgubi, on je onda najjači. Parkiram se u Moskvi na Mosfilmovskom prospektu, stavim Mercedes S500 na parking i uzmem taksi da me vozi do Arbata. I sad na Novom Arbatu sam, tu je bio kazino, jedan Metelica se zvao, čuveni u Moskvi, tu su dolazili sve najbogatiji ljudi na svetu. I ja taksijem idem i taksijem se vraćam. I sad oko dva noću, tri, vraćam se isto na taj Lenjinski prospekt u hotel Sputnik, tu sam spavao, auto mi je bio na stajanki. I vozi me taksista i ja mu kažem da stane, on ne stane, on malo još produži i izađe. Neka bila Lada,
ona 2109. Mislim da je i on izađe iz kola i ja sam mu platio, dao sam mu 60 rubalja. On kaže, davaj dženge, kao da mu dam pare. I ja kažem, ne ponimajem, ne razumem. I on meni udari šamar. I kad bi on meni udario šamar, ja njega zabodem onako po bosanski, što bi se reklo, šaka nos patos, ja njega tu nokautiram i pobegnem. I sad, ja znam da on zna da sam ja u hotel Sputnik i ja brzo u sobu uzmem stvari, odjavim se tu i uzmem drugi taksi, ostavim kola tu, nisam čak imao vremena, rekao, da uzmem kola i odem na gostinica Sojuz, to je blizu naše ambasade u Moskvi. I onda sam tamo spavao, rekao, da, jer rekao, otku znam ko je šta je, iz preventive. E, a što se tiče Moskve, moć života i svega mi je priuštio Ognjen Koroman. Koki, on je moj zemljak, on je sa Pala. To je čuveni futbaler Crvene. Čuveni futbaler Crvene zvezde. Mi smo se upoznali preko jednog našeg, preko moje rodbinske linije. On je kum sa jednim mojim rođakom po tečinoj liniji. Teči svaka čast, tetka je Đubre. I on me je tamo proveo i prvi put sam onda osetio u stvari moć tog velikog šta života i bogati. Imao sam čast da sedim, vidio sam najlepše žene na svetu. Najmoćnije. On me lično vodio, jer on voli žene kao i ja, još možda i da neću sebe da podcenim, možda i više nego ja. U Tverskoj ulici smo bili u piramidi. Skupili su se fudbaleri Dinama iz Moskve, reprezentativci Topčev, Panov, tamo ne znam nija već kako, neki iz Moldavije, reprezentativac Litvanije i bili su Erik Brabec i Emil Huska, oni češki reprezentativci. I bio još jedan Zolo, Zoltan Zolo, on je Slovak iz Bratislave, koji mi je jako bio simpatičan i s njim sam se ono baš kao brat. I onda sam s njima izlazio uveče, Ognjen me je vukao sa sobom, oni su bili svi markantno obučeni, sve, a ja sam bio kao šofer iz Laste, ali meni to nije smetalo. Onda smo išli po klubovima, recimo, klub najveći tamo u Moskvi. Najlošija žena je kao Pamela Anderson. I onda on meni kaže, biraj koju ćeš da bude tvoja. Tamo smo pušili neke tompuse, šta ja znam, ja to nisam nikad radio, ali osetio sam tu neku snagu i moć. Pritom on meni da 20.000 dolara, imao je premiju da stavim u džep, pošto je on bio u nekim bermudama, ja sam u farmerkama. I sad prilazi jedna Ruskinja, ta porno zvezda, i pita mene, ti fudbalist, kao sam ja fudbaler. Ja kažem, njet, ja sam menadžer. Onda oni mene gledaju još većim očima, a ja sam učenik u odnosu na ove ljude koji su poznati. I tako, onda smo noću izlazili po Moskvi, išli u klubove. Koja je najuzbudljivija situacija u Moskvi? Najuzbudljivija situacija bila kad sam prošao sa ukradenim BMW-om iz Evrope, X5 najnoviji, kroz crveno svetlo. I sad, policija me zaustavlja, oni imaju neke Lade, one stare. Ja kažem, izvinjavam se, kaže, izvinite, kaže on, daj mi neki dokument da platim. A ja imam kod sebe 100 dolara i imam, tek se euri pojavili, imam novčanicu od 200 eura. I sad ja ako mu dam nogu mu, meni treba još dan, dva da se preturim tu da bi završio, da bi prodao. I on kaže, ostavi neki suvenir, kao da dam, kao poklon. I ja sad izvadim hitovi Dobrivoj Topalović i onako i dam u CD, onako s posvetom, on se zahvali, Bog zna kako, i ode. To je bilo onako simpatično. A najuzbudljivije, najteže bilo kad sam 100 km ispred Moskve me zaustavila DPS, to je služba posebna. Njihova ima KPS i DPS služba. I zaustavila me policija, vozio sam Mercedesa, S400 CDI, mislim da je bio, u to vreme to je bio auto Lajena zvezde. I on nekim svojim sistemima provali da auto nije regularno. I on meni kaže, auto ti nije dobar, kaže, ja znam sve, ja sam stručnjak za Mercedese. Objasni on meni sve ono već što ja znam. Ali on mene pita, koliko ti imaš para kod sebe? Ja imam 1700 dolara, imam 500 eura, imam nešto sitno rubalja i neka grivnja, ona ukrajinska, pošto sam tuda prošao. I imam sat AP.
E sad, moj sat AP nije bio original. Ali je kao original, izgleda kao original. I sad on meni kaže da izvadim sve iz džepova, ja već rekao gotov sam. Kaže on meni šta ćemo? Ja kažem, skinem sat, rekao evo sat, izvadim sve dokumente, sve iz džepova izvadim, on, nas dvojica smo sami. Kaže on, nije dobro, auto uopšte nije dobro kao odrađen. To što je odrađeno, tamo to što su radili Italijani. I ja negiram to, pravim se lud, on kaže, nemoj spraviš lud, tu smo da se dogovorimo. Mislim, hvala mu. Volim Rusiju najviše na svetu, a tim činom je još više mi draža. I kaže on, izvadi to sve iz džepova, ja izvadim. Uzme on meni 1000 i nešto dolara i eure, ne, i vrati mi 200 dolara da imam da stignem do Moskve, jer imam još 100 km. A sat, pogleda i vrati mi, kaže, sat je faus, kao, ne treba, ne interesuje me sat. Što sam u tom momentu video da je čovjek zver, profesionalac, da nije indijanac. I on mi vrati taj sat AP, I kaže on meni ovako, vidi sad, kaže, imaš još jednu službu da te zaustavi na 50 km ispred Moskve, nemoj da ideš tim putem, uzme olovku i papir i nacrta mi da idem preko Kašire. Kašira, to je opet jedan grad, kao sad kad bi išao za Sremsku Mitrovicu, pa idem recimo preko Šabca. Ne idem, ili idem ono Obrenovac, Šabac, Sremska Mitrovica, a ja treba idem za Moskvu. E, tako sam ja, znači skreno sam desno, pa sam zaobišao nekih 50, 60, 70 km da zaobiđem taj drugi punkt i onda mi je otvoren put prema Moskvi. I tako sam prošao tamo. To je bilo ovako malo... A imao sam još situaciju da me Rusi usput zaustavljaju da vide auto, da me pitaju da li mogu da probaju, pa ja onom šefu dam. Onaj kaže mašina, samoljot, kao... Avion ga. Da, kao samoljot. A ovaj drugi kaže njet, samoljot, raketa. Jer oni to nisu imali priliku i tako da... Ko je kupovao te tvoje automobile? Pa kupovali su fudbaleri ovi, čuveni tamo po Moskvi, kupovali biznismeni. Najviše me oduševio jedan mali Jermen koji je došao da kupi auto. To je jedan čičica, 1,50 m, koji je došao sa 3 blindirana ona G klase džipa. To je kupio nekoj svojoj švalerki. Kupio je od mene S500 za 43.000 dolara, auto je koštao 150.000 dolara. I vodio me kod njega kući, u kući su fontane, šta ja znam, to je samo film da vidi. I ti Jermeni su mi se onako svideli kao ljudi, gotivio sam ih i pre. Taj čovjek je ostavio na mene utisak, on je se ponašao tako jednostavno da niko ne bi nikad rekao da je on jedan milijarder. Recimo, malo je reći milioner. E, kad sam završio to, prošao sam 15 puta za Moskvu, 16, nisam više teo da idem za Moskvu jer je u Ukrajini smo imali... Ja, jedan prijatelj moj iz Loznice, problem, naletali smo na kobre ukrajinske, to je specijalna jedinica, kao kod nas što su bile crvene beretke. I bukvalno su nam oteli Mercedes S600, najnoviji Lang, koji smo išli opet preko Turske brodom, tamo brod se zvao Viktorija, preko Crnog mora do Odese. I onda su nas, oni su nas ispoštovali, ispratili nas do aerodroma Borispolj, vratili nas za Srbiju i tako da skratim priču. I onda sam ja video da već gotovo kraj. Eto, da, posao da je posao puko, da ne može više to da prođe, usavršilo se već neke stvari i onda sam prekinuo to. E, pošto sam imao važeću vizu Francusku, odem za Pariz. Sestra mi je tamo živela, odem da je obiđem, pošto je nisam video nekoliko godina. Pošto ona nije imala papira, otišla odavde za boljim životom, ona je tamo klošarka obična, kao i većina naših ljudi što su odavde otišli da traže bolji život u Evropi, a tamo su željni da se najedu i napiju, kao ja kad sam došao za Beograd. E, tamo krenem da probam da uvozim, izvozim automobile, da pravim neke situacije, jer sam neke pare doneo iz Moskve i to je išlo prvih godinu dana, međutim, taj uvoz je se zasitio brzo. Teško je bilo prodati, uložiš po 20, 30 hiljada, 50 hiljada eura, zaradiš 1.500, 2.000 i mora da čekaš, onda bilo je tu mnogo trzavica. A gdje si to prodao?
ovde u Srbiji. Uvozio sam iz Francuske automobile ovde u Srbiju. I onda sam radio sa nekim Slovencima, pa sam morao tu papire da... A problem je bio dobiti vizu. E onda sam ja imao neke svoje veze i dobio sam vizu bez problema. Onda vize su se davale, vezano za taj moj posao, na pasošu bez slike. Onda sam ja više zarađivao tako što sam prodavao moj pasoš i menjali su slike da idu preko, nego da uvozim šleper automobila. I ja sam od toga živeo. I sad već sam ja bio umoran od svega toga, od tog života. Živiš od danas do sutra, sve, a pritom život traži svoje. Volim lepe žene, volim kocku, volim muziku, volim da izađem s ljudima, volim da jedem, da pijem, sve. I to je moralo negde da se sad uokviri. Šta se dešava? Ja krećem u Pariz, da obiđem sestru i da vidim da krenem taj uvoz. Međutim, nema od toga ništa, krenem da prodajem ovaj moj pasoš od čega sam živeo i to se meni osladi. Sad sam trebao u Parizu da nađem neke nove ljude koji će da garantuju za mene, jer ta firma više neće da garantuje, jer ja ne uvozim kola više od njih i oni ne daju garanciju. E, u zgradi od mog brata, tog što mi je dao stan, nije mi brat, ali mi je preči od brata, tog Slobodana, debelog jednog mog. On mi daje stan i u stanu, Bog, sudbina, sreća, ja živi čovek koji je glavni estradni menadžer za Pariz i okolinu. Zove se Milan Đorđević, zvani Milanči iz Kragujevca, Šumadinac, jedan onako simpatičan čovek sve, ali sklon je svemu i svačemu. Sad, njemu mogu da zahvalim što sam danas na neki način u poziciji u kojoj sam danas. On je veliki strastveni kockar, kao što sam i ja bio. I on izgubio jedno 5 miliona eura na kocki. I s njim krenem, pošto iz dosade, idemo na Vagram da se kockamo. Ja sam se kockao za male pare, ali nisam imao pare, a on se kockao za velike pare. I onda se mi, nas dvojica, saživimo tu s prijateljima. I on mene krene da kaže, a ideš sa mnom, kaže, jedan dan idemo na svadbu, dolazi Šaban Šaulić, peva ovde na jednoj svadbi. Ja kažem, ajde. Meni je bila želja, čast i zadovoljstvo da upoznam Šabana Šaulića, to je bila 2002. godina, da ja upoznam najveću zvezdu, a već sam sve njegove pesme zvao, znao i jedini sam u Srbiji koji ima sve njegove pesme, originale koje je on potpisao. I ja krenem s Milanom tu na svadbu, bio je tu Đani, bilo je tu još zvezda, bila je, čini mi se, Nada Topčagić, bio Keba, bili su tu zvezde, ja odem na svadbu i sednem s muzikom. Ne poznam ja nikog, vidim ja svadba, onako fino, elegantno, uređeno, nešto što sam video samo u Rusiji kad sam bio taj glamur. I ništa, odem ja kući, vratim se za Srbiju, pričam ja kući, pričam drugarima, prijateljima. Oni kažu, da, kaže, mi smo gledali već neke na internetu kao te svadbe. Onda kreće moj procvat. Posle 2-3 meseca, 4, ja ponovo odlazim kod tog Milančeta i onda dolazi kod njega dva njegova prijatelja, jedan mu je kuma, jedan mu je prijatelj. Dolazi Herkuli, Nena, jedan gospodin isto, džentlmen. I ja se s njima tu upoznajem, kaže Milančo, ovo je moj brat Srbin iz Srbije, došao kod mene u goste i tu me zamoli ovaj gospodin Nena, on je kum sa njegovim bratom Nonetom, da ponesem neke stvari za Srbiju. Pošto je njemu otac preminuo tu u Srbiji, da ja ponesem neke stvari. Ja kažem, nema problema. I ja odem kod njega kući i tu krene poznanstvo. E, u međuvremenu sutradan dođe Herkul, jedan moj brat, isto pobratim, drugi prijatelj, koji me posle opet uveo u sve druge pore i upoznao me sa sve. Ko je Herkul? Herkul, to je jedan porodičan čovek koji ima tri sina. On je tu iz Pridvorice, Kosmederevske Palanke. Jedan čovek, njegov otac je biznismen, radnik bio i on je gospoda iz jedne gospodske ugledne familije. Čovek isto koji voli sve kao ja. Znači, harizmatičan, simpatičan, koji je služio vojsku ovde u Novom Sadu i tako dalje. On me onda upoznaje sa drugim našim ciganima. Ja nisam mogao ni da slutim
kakve tu ima gospode i koliko je ova država Srbija sretna što ima takve ljude, jer to su ljudi koji u ovu državu ulažu novac, koji ulažu dušu, srce, to su ljudi koji su posvećeni veri našoj, koji poštuju naše običaje, kulturu, tradiciju i koji žive poseban način života, koji su živeli možda naši dedovi, pradedovi, što je po meni jako ispravno i nešto što očuva, što čuva porodicu. Šta si sve sa Herkulom doživio? Pa s Herkulom sam imao lepe trenutke što se tiče muzike, što se tiče jela, pića, lepih žena, dobrih automobila. On je čovjek jednostavan, prost, prirodan i interesantan. Voli sve. Bio je kod mene u gostima mjesec dana, je bio on sa svojom suprugom i sa decom, sa unucima i živjeli smo kao familija. On jednostavno uneo harizmu u moj život. E sad, on me upoznaje sa drugim ljudima tu i on meni u stvari pravi mi, da kažem, plezir kod drugih ljudi. On imao neko ime i autoritet. E, onda se pojavljuju iz Požarevca ljudi iz jedne ugledne, bogate familije. Njihov pokojni otac Ljubo je bio čuven čovjek i poznat među našim Romima, da kažem, Ciganima. I onda se tu pojavljuju ljudi, ja krećem da radim rentakar, da dajem vozila na rentu. Opet prva mušterija, Anica Milenković, pevačica, koja je opet bila ljubav od ovog mog Šumadinca Milančeta. Opet krećem u neku novu priču, znači to je već počinje 2007. godina i od tad do dana današnjeg ja sam, znači eto tih 12-13 godina sam u toj ekipi, ali od, da kažemo, 2007. kad sam krenuo da radim taj posao... Cigani su te sa dna digli na vrh. Da. Zahvaljujući njima sam ja ojačao svoje pozicije, upoznao lepote života, ono što ja nisam znao, što meni nije bilo dostupno. Upoznao sam tu par ljudi koji imaju posebnu energiju i posebnu draž, jer to nisu obični ljudi, to su ljudi koji imaju fantomsku energiju. Znači, koji su biznismeni, koji su poslodavci, koji se ponašaju kao pravi stranci. Oni su dobili mentalitet tamo francuske, engleske. Ljudi ne mogu da shvate da naši cigani u Parizu imaju po 5-6 kuća. Da, da evo. Svako za sina kupuje kad se ženi kuću. Da. Žive nekim gospodskim životom. Tako je, zato što su naši ljudi malo građanština. Oni ne znaju da ti ljudi su, evo recimo moj kum Ćune, s kojim sam ja kum, ima najlepšu i najveću kuću u Kaluđerici koju može svako da vidi. On mi je pričao kad je bio u vojsci da nije imao 2 dana da zapali cigaretu. Nije imao pare. I kaže, rekao sam sebi, ima da radiš, da se odrekneš svega, da bi nešto stvorio. Njegov sin Slaviša Bodeman, koga ja mnogo volim i cenim, kum, on mi je isto, s njim sam živeo život 7 dana, bio je film. Došli smo u jedan grad u Evropi i zakupili smo ceo hotel. I tu u hotelu je bilo 20 žena, tu je bilo kao na filmu, on je to meni teo ovako kao kumu. Ja sam mislio da sanjam ili da sam prolupo, da ne mogu da verujem kakva je to bila situacija. E, kad sam tu ušao u to, već su počeli oni mene da poštuju, zato što ja sam njima ovdje došao kao neki ambasador. Ako treba nešto ovdje da im se završi, treba im auto. Ako nečiji stari roditelji dođu ovdje na godišnji da ih odvezemo od tačke A do tačke B, ja sam to onda činio. I stekao sam kod njih poverenje. Upoznali su me kao čoveka i kao ličnost. Ti si ili ciganska majka ili ciganski ambasador? Pa ja sam ciganski ambasador. To bi ovako više odgovaralo, jer ja njima ne pomažem finansijski niti emotivno. Ja njima pomažem ono gdje njima zapne. Gdje treba da se ovdje uloži neka
ubrzana situacija da se autoritet negde iskoristi, da se nešto da se izvadi pasoš, viza, da se recimo ako krene on u Evropu pa ga vrate Hrvati sa granice, da ja odem tamo da ga pokupim, da ga vratim ovde i tako. Ja sam dobio tu ulogu da im pomažem. Bilo je tu i ljudi koji su prekoračili tamo boravak i sve ostalo, ja sam njima onda tu bio da im pomognem ovde da dođu do dokumenata i svega ostalog. E, onda sam upoznao jednog brata koga mnogo volim, cenim i poštujem, to je Don Marko. Njegovu familiju zovu malo to, oni se malo i ljute i ne ljute, ali njega zovu Marko Buljuna. To je otprilike kad bi preveo na naš kao Marko Sova, ali ja ga zovem i ljudi bliski nama, mi ga zovemo Don Marko. Zašto Don Marko? Zato što je gospodin. Zato što je jedan džentlmen, jedan šmeker, jedan markantan lik koji zna da ceni, poštuje, koji ima porodične vrednosti, znači koji je uputio. Njegov otac je živ, Dušan, i majka. Ima i sestre, njegov zet, recimo Svetislav je veliki biznismen, radio je sa Kožom i Krznom u Parizu, imao je svojih 30-40 radnika, sa Jevrejima radio je čak, bio je podizvođač za Jevreje, znači to je jedna ugledna porodica. Zato što je Marko jedan veliki gospodin, drži do porodičnih vrednosti. Svi su familijarni, porodični ljudi, ne vodi tuđa posla, ne gleda tuđe politike, ne gleda da nekom napravi problem, da nekom napakosti. Čime se on bavi? On ima firmu, ima jednu firmu u Srbiji, ima jednu firmu u Rusiji, ima jednu firmu u Africi, ne znam, u nekoj državi. Znači, on je čovek sve obuhvatan, ima više firmi, podfirmi, gde on čak se ne eksponira da je on taj, to i to. E sad, ima ljudi ovde koji su uložili veliki novac i ova država naša je malo njima dala koliko oni doprinose ovoj državi, koliko su oni ovde posvećeni, koliko oni svi, recimo u koju god sam kuću ušao, oni gledaju naš program, gledaju Happy televiziju, gledaju Milomira Marića, gledaju naš dnevnik. Recimo moj kum, ovaj koga ja mnogo volim, koji je ludak kao ja, zove se Dragiša Ekselencija, zovemo ga Ekselencija. Ko je Dragiša Ekselencija? Dragiša Ekselencija, to je jedan moj kum, jedan šmeker čovek koji isto mnogo voleo žene, muziku, sport. On recimo dođe u Rumuniju na neko slavlje i zove muziku da mu pevaju pesmu. I pevačica kaže samo još malo da završi za stolom tu i on uzme 1000 švajcarskih franaka i zapali. I sad ovi kad su videli da 1000 gorani kreću kod njega, on kaže gotovo je, otpevali ste svoje. Ovi pevaju tamo za 20 maraka, a on je zapalio 1000 franaka. Recimo, njega mnogo volim, on kad dođem u Pariz, on recimo u 12, pola 1 peče roštilj. Imam kuma Slavišu, njega zovu Sisi, i kumu Radu, to su ljudi koji stvarno me poštuju, ja njih volim i poštujem ono porodično. Krstio sam i njega i njegove sinove. Koliko imaš kumova među Ciganima? Među Ciganima imam 9 familija, 9 kumova, a ovako imam još 5. Znači ukupno 14. Ukupno 14. Zašto su Cigani tebe odabrali za kuma? Pa šta znam, zato što sam ja možda sličan njima. Po mentalitetu, po ponašanju, po mom bolje biti malo lud nego mnogo glup. A otprilike ja se uklapam s njima i meni je lepo. Ja sam sebe pronašao među njima. I oni meni daju tu harizmu, oni mi daju pozitivnu energiju. Imao sam evo recimo primjer, dođe od moje kume, od mog kuma, od njegove maćehe brat. Ima sina i on treba da se ženi. I našao je devojku tu u Srbiji, u Ubu, a oni u Parizu. I sad oni su se dopisivali, ali njen otac nije za tu opciju i tako dalje, ali on hoće nju da oženi. I on mene zove i kaže, kume, imam problem, jel možda me čekaš na aerodromu u 11:30 uveče? Ja kažem, može. I ja dođem na aerodrom, čekam ga. Kaže on, idemo da otmemo
mladu. Ja sad, rekao, koliko ona ima godina? Kaže, ima 18 godina i jedan dan. Dobro je, rekao. Ja krenem s njim i odemo na Ub da uzmemo devojku da se on oženi. A međutim, toj devojci otac i majka uzmu joj pasoš i ličnu kartu. Da ona ne može da ide nigde jer oni su predosećali da ona hoće da se uda. E, onda ja uzmem njega, a on donese od sestre njegove sežur kartu Francusku da je vodi za Francusku. Međutim, razlikuju se. Nije to isto. I onda ga ja držim kod mene, recimo držao sam ga 7-8 dana, pošto je devojka punoletna, ja je prijavim kod mene tamo na adresu, izvadim joj novu ličnu kartu i novi pasoš, ono prijavimo kao izgubljeno i on lepo nju stavi na avion i oni odu kao pravo gospodski. Ona je roditeljima rekla da ćemo, ona je rekla valjda da ide kod drugarice. Mi stajemo s kolima, on i ja, i pre kolima pritrčavaju 3-4 devojke. I sad ja ne znam koja je, ja sam zatečen. Ja sve mislim, problem će biti. Međutim, u jednom momentu prilazi devojka i skače kod kuma Rokija i grli ga. I onda sam ja shvatio da je to ono, ja kažem, ulazi brzo u kole, ali tu su bili postavljeni taksisti sve. Mi izlazimo iz Uba kad policija. Ja rekao, sad valjda nas neće zaustaviti. I sreća nas ne zaustavi nas policija, mi bezbedno dođemo do mene. To je jedna opcija. Onda sam imao opciju, zove me jedan kum, on živi tamo, Perpignan, tamo blizu španske granice, kaže, kume, hoću da kupim kuću u Novom Sadu, treba da donesem pare iz Evrope ovamo, ne zna kako će. Jel možeš ti da dođeš da uzmemo pare? To je jedan zanimljiv detalj. Ja kažem, doći ću, kažu, najde uzmi kartu, dođi, čekam te ja, kaže, te hoću da te čekam. Reku, najbolje u Parizu, meni je Pariz onako, tu sam kao kod kuće. Ja dođem kod njega, on i žena njegova, 50.000, mi smo tu roštilja ono, stavljamo u džepove i krećemo. Ja kažem samo da prođemo Nemačku jer on je malo crn, a žena nije. I sad fašisti, oni hoće da zaustave, tako da kontrolišu, još naše su tablice, auto je moj, ali opet ima tu situacija. Poveo sam ja i moju suprugu sa mnom da izgledamo ozbiljnije. Znači, čovjek je pošteno se mučio za te pare, hoće da kupi kuću ovdje i kupio je kuću u Novom Sadu. Sve u redu. I kaže on da stanemo u Nemačku, on je već od Pariza ogladneo do Nemačke negde pred Nürnbergom, da jedemo kartofil, to je kao krompir. I ode on tamo, nema on sitno, on menja 500 eura. I sad, ja kažem, što smo stali ovdje kod ovih fašista? Samo da izađemo iz Nemačke, ja sam drugi čovjek, jer ja ih ne volim očima videti. To su nam najveći neprijatelji. Verujte mi. I oni mu vrate kusur, mi sednemo i sad ništa, mi vozimo normalno, normalno je priča, tu sve okej, opušteno. On mene gotivi, tako, on je simpatičan. Malo je ograničen, ali je simpatičan. I mi dolazimo na ulazak na Suben, na granicu s Austrijom. Ulazimo na teritoriju Austrije. Na prvu pumpu stajemo da kupimo vinjetu, da zalepimo na kola i da sipamo gorivo. Ja sam vozio dotle i ja kažem, e sad, ili da voziš ti ili moja supruga koja ima dozvolu, da ja malo odmorim. Već je to 9-10 uveče. Ja sam prvi izašao, oni su sipali gorivo i tamo žene išle u WC. Ja sednem da popijem jedno pivo. Rekao, malo da se relaksiram, neću sad da vozim. Bio sam žedan, jeli smo i usput smo nešto manđali. I sad on plaća. 46 eura je bio benzin i pivo i ne znam, to što su uzeli oni neke tamo sokiće ili kafe, one za poneti. I u jednom momentu frka. Ova žena na kasi, ja sedim, pijem pivo i gledam šta se dešava. Ona viče, policaj, policaj. Ja sad ustanem, kaj vas izdajem problem, on nju ubeđuje da, kaže ona, cvanci gojerofalc. Njemu su Nemci, fašisti ili neko, vratili 20 eura falš. A on je to njoj dao slučajno, on ima još para kod sebe. I ja kažem ovoj da vidim, rekao da je falc. I ona meni daje te pare u ruke, ja uzmem i pojedem. Odmah ispred njej. I sad svi gledaju, ne mogu da veruju da sam ja pojeo 20 eura. Ali falsifikovani? Falsifikovani, da. Ma ja nisam ni gledao. Verovatno da jesu. Ja sam i pojeo.
I kažem, ostavi 50 evra. I on baci 50 evra, mi u kola i nazad. Znači, uđemo u Austriju, okrenemo se. Dok se mi okrećemo, vidimo kako stiže policija, znači ide jedno 10 kola. Mi se okrećemo, beži nazad za Nemačku. Ako nas uhvate i pretresu, uzet će nam 50.000 koje on ponuo da kupi kuću. Imaćemo problem, držat će nas 2-3 dana. Kako mi fašistima da dokažemo da su to poštene pare? I mi smo u Nemačkoj bili celu noć i ceo dan, čekali da malo se to smiri, da slegne, da bi krenuli. Onda smo, nismo više išli tu, nego smo obilazili okolo, pa smo išli na Salzburg da uđemo u Austriju, pa smo išli preko Graca i preko Hrvatske da bi došli kući. Imao sam 2005. godine, nisam sa njima, idem sa dva prijatelja, sa dva ludaka. Jedan se zove Gajić Miloš, koji nas je sve ovako digo, što se kaže, u vazduh finansijski, i neki Kalinić Dragan. Imali su neke falsifikovane eure, po 100 eura. Ali euri su bili tako dobri da gdje god dođeš da kupiš nešto, ne može niko da provali da nisu fals. I sad, to je bila 2004-2005. godina, u onoj besparici krizi, nema love, mi idemo u kazino. Kockarsko društvo, da zamenimo te pare, da uzmemo žetone, da se kockamo, da napravimo više. Žena što radi tamo, u Fair Play kazino je bio, žena što je radila tamo, stavi te pare pod onu UV lampu, pare original, pošto su prolazile UV lampu, i da meni 1000 eura žetone za kocku. I sad, nama nije bio cilj da to iskockamo sve, nego da igramo malo, ako dobijemo, dobro, ako ne dobijemo, da razmenimo te pare, da zamenimo u dinare i da bežimo. Jer ne možeš odmah da menjaš, onda je, nego uzmeš žetone, oni to puno nisu ni gledali. Ja to zamenim, pošto ovaj nije imao smelosti, taj Miloš Gajić, taj jedan fini gospodin Bosanac, i taj Kalinić Dragan, oni nemaju 100 dinara. Ja zamenim to, krenem da se kockamo. Tu je se kockao i Aca Lukas i onaj Muta Nikolić i sve ove, da ne nabrajam još, mogo bi pola dana da nabrajam te kockarske družine. I mi menjamo te pare. Šta se dešava? Ja krenem da igram, izgubim jedno 50-60 eura. Ja uzimam žetone i idem menjam, dajte mi dinarske žetone, jer ima više žetona da bi dobio dinare. I dajem ovome Kaliniću, tom Draganu, dajem možda 3-4 hiljade dinara, da on ide da se kocka. On ide za tamo drugi sto da se kocka, ono jeftinije, a ja sam vamo gde skuplje. Sad ja ukrupnjavam žetone, da idem da uzmem dinare, da idemo. Ovaj tamo budala stavlja na 17 broj 1000 dinara. Broj pada 17. On ne dira, dobija 30 i nešto hiljada, on to povuče, ostavi onaj ulog. Broj ponova padne u 17, on je zaradio 70-80 hiljada dinara. Ja umeđu vremenu odem i zamenim pare, uzmem dinare, stavim u džep i čekam da izađemo, da što pre napustimo objekat. Mi smo završili našu misiju. Ovaj je dobio te pare te, ode na blagajnu i kaže, molim vas, isplatite mi. I ova žena krene da mu broji dinare. Kaže on, ne, molim vas, dajte mi evre. I ova žena mu dao evre što sam ja zamenio, jer su oni bili po redu. Kad smo izašli, ja ga opalim po glavi. I on uzme falsifikovane. Majmune glupi. Koje si ti? On zna zašto smo mi došli. On je sa mnom u ekipi. Jel me razumete? I tako. Inače, on nažalost nije među živima više. Isto jedan moj veliki brat i prijatelj, zvao se Đura Mesar, čuveni legenda Beograda. Znao ga je ceo grad i šire, veliki kockar, hazarder isto. Potrošio mnogo para na sve i svašta. Jedan detalj, njega sam vodio u Pariz da on vidi tu moć, jer ja sam njemu pričao kako žive naši ljudi, posebno naši cigani, kakva je to harizma, kako su to specifične situacije, kako su to specifični ljudi, kako oni imaju dušu, osjećaj, poštovanje i tako dalje. Mislim, to ne može da se doživi ovdje kod našeg naroda, to gostoprimstvo i ta ljubav, to ne može da se doživi kod naših. Šta ti sve sa ciganima doživao? Sve lepo. Meni je sa ciganima najlepše. Ja sam sebe pronašao
s njima, ja s njima imam sve. Poštovanje, ljubav. Ti ih vadiš iz zatvora, iz neprilika, sklanjaš kad su na poternici, ti obezbediš da oni dok nesreća prođe, tako je, budu na skrovitom mestu. Tako je, ja sam im ovde sve. I jatak, i prijatelj. I jatak, i prijatelj, i brat, i kum, i sve. Imao sam jednu situaciju, recimo jedan dečko dođe iz Francuske i kaže, meni vidi Johnny, ja sam, kaže, dobio papire, kaže, ja nemam para, treba da izvadim pasoš i ličnu kartu ovde u Srbiji, imam, kaže, sve dokumentaciju našu, ali, kaže, ja nemam para, kaže, da budem ovde, da boravim, a to će trajati 7-8 dana, 10. Ja kažem, reku, pa dobro, ajde, reku, spavaj kod mene, kući. Vidim, nije loš dečkić, 23-24 godine, ima onako, kaže, imam ženu, ćerku, odmah je on iskreno nastupio prema meni, preziva se Dumitrašković. I on iskreno nastupio prema meni, simpatičan onako, ja kažem, reko, spavaćeš kod mene kući. Dođem ja kući, kažem ženi, reko, ima jedan dečko, reko, moramo da ga ugostimo, da mu pomognemo i to sve. Kaže žena, kako ne poznajemo ga, poslao ga je tamo neki. E sad ja znam, čim ga je poslao neko, ako ga pošalje neko od mojih, ja znam da neće mi poslati neku barabu. I on, dečko, je tu bio, ispoštovali smo mi njega, on je bio kao član porodice tih par dana. 7-8 dana je bio i on kaže, hvala vam, ja ću se odužiti za ovo. Pozove on suprugu, ona mu pošalje pare za avionsku kartu, on ode tamo i dolazi posle 2-3 meseca i donosi moj gospođi na poklon torbu koja košta recimo 2-3 hiljade eura. Kaže, evo vidi, ja sam, kaže, mesec dana radio u firmi da bi to zaradio, da bi vas ispoštao. Hoću da vam kažem kako oni znaju da poštuju to i da cene. To naši ljudi ne znaju. Ovde su ljudi jednokratna upotreba, a kod njih se to poštuje. Evo sad anegdote Herkulu, naprijed. Ko je Herkul? Herkul je čovek, domaćin, ima 55 godina, ima veliku familiju, ima braću, ima sestre. Radnik, imao je problema sa zakonom, to je rešio, sad živi tako, on ima kuću koju mu je kupio otac i sad živi od rente, rentira tu kuću, velika je kuća na 3 sprata i on tu dobija nekih 4-5 hiljada eura za rentu, a on živi u jednoj manjoj kući koju opet on plaća simbolično nešto, pravi tu razliku i tako. I sad otprilike mnogi naši su se opredelili na to da žive od tih renti i od tog, znači, uloženog biznisa. Ima tu gospode koja živi bolje, ima koja živi lošije. Ko je onaj što smo mi bili kod njega kući, što ima ženu i ćerku i ono na večeri? Kako se zove ono? Njega zovu Dragan žena, ali to je jedan veliki, veliki, veliki gospodin. Znači, da kažem, tu je blizu ramena, rame uz rame, da kažem, sa Markom, sa Don Markom. Oni su inače familija, i on, i Herkul, i Marko, oni su familija, bratski. S tim što taj Dragan, on ima malo drugčiji kodeks u odnosu na druge, ali jedan veliki gospodin i veliki džentlmen, i čak je i akcionar u nekim firmama, on je prošao ceo svet, on je jako kulturan, pismen. Njegov pokojni otac je bio veliki gazda i ostavio mu je u nasledstvo dosta toga i on je baš onako jedan veliki, veliki džentlmen i gospodin. Svrstavam ga među 5 najveće gospode u Parizu i u Evropi. Ko je Kopita? To je najugledniji čovek u Parizu i najautoritativniji. On je njihov sudija. Inače, je 25 godina radio kao automehaničar, imao je svoju mehaničarsku radnju. On i kuma Lajka su zajedno vadili motore, korpe, lamele iz kola. I on je čovek čija reč se poštuje. Znači, njegova reč je jača od menice. Jača je od bilo čega. I na konto njegovog poznanstva, sad da dođem recimo u bilo koji grad u Evropi gde žive naši Cigani, da kažem, moj kum je Toma Kopita,
oni pozove, on kaže daj, daj Johnny-u stan, kola mu daj i imam to. To može on, ima autoritet taj Don Marko i možda još jedan, dva čoveka koji mogu da svojim autoritetom, znači da njihova reč se poštuje. Inače, on je njihov, u njihovom krugu, on je sudija. Oni to zovu krisator. Kako cigani reaguju na priče da se bave lopovukom, da ciganske svadbe prave tako što kupuju mlade koje su spremne da pokradu za 6 mjeseci, za 3 mjeseca da vrate uložene? Pa da vam kažem, to su priče. To su priče, svuda ima svega. Znači, oni ljudi koji ne mogu da se ostvare na jedan način, ostvaruju se na drugi. Svuda ima svega. Znači, ne mogu se svi svrstavati u jednu istu kategoriju. Ali njihovi običaj, njihova tradicija i kultura, mi Srbi treba da prepišemo od njih mnogo toga, da oni nama daju u amanet to što oni imaju, a mi nemamo. Vidite kako se kod nas dešava. Rastura se porodica. Cigani smatraju da su Srbi veći lopovi od njih. Jesu u jednom smislu. Zašto? Jer recimo, ja nisam imao priliku da imam problem ni sa jednim ciganima. Imam poštovanje. Spavali su kod mene kući, jeli, pili. Samo sam doživeo poštovanje. E sad, verovatno da ima među njima i oni koji rade i ovo i ono. To nama nije dostupno i nije nam poznato. Ali ovo što ja poznajem, znam da su to ljudi biznismeni. Da su poslovni ljudi, da su kulturni, lepo vaspitani. Evo, nabrojao sam 5 ljudi koji mogu, recimo, od mog kuma Dragiše, brat od strica Bucko, čak je i njegov stric je živ. Zove se Dušan, njega zovu Kurkan. To je nadimak, on je kao ćuran. To je jedan stari gospodin kazandžija koji je prodavao kazane po Hrvatskoj, sve pravio za, kao industrijske mašine od bakra, plemenih metala i toga svega. Normalno je, oni, familija, njima na prvom mjestu porodica. I oni to tradicionalno drže do toga. Dok mi Srbi smo otišli malo dalje od toga, mi Srbi iz Bosne još malo, a ovi ovdje, Beograd i okolina, ma to je katastrofa. Jer šta je poenta? Zašto ja ne volim sve što je strano i što je nametljivo? To ja ne volim. I meni je to neprihvatljivo. E zato možda još i više volim sa ciganima da pravim priču i situaciju. Tebi je sigurnije sa ciganima nego sa komšijama, prijateljima, rođacima? Meni lično jeste, zato što postoji to uzajemno poštovanje. Jer ovdje postoje ljudi koji kažu šta. Evo recimo imam jednog prijatelja iz Obrenovca s kojim se relativno malo poznajem. On je kum sa Don Marko. Coce. Ali to je jedan takav harizmatičan čovjek, simpatičan. On recimo voli puno da pije. I ja s njim volim da se napijem. Uživam jednostavno s njim. On kad je trezan, to je čovjek miran, bubica. Mislio bi da radi kao profesor na fakultetu. A kad se napije isto kao popa i kad jede spanać, onda je on gori sve. Recimo, postoji takvi ljudi, on mi je recimo, on ima recimo kuće, ima lokale, izdaje sve. Znači, on je porodičan čovjek, baš imao sad neku tragediju porodičnu, otac mu je preminuo. Da vidite to, kod njih, kad neko umre, kako je to poštovanje? To dolaze iz svih krajeva sveta. To se poštuje. Ne zna se da li su spektakularnije sahrane, da li svadbe. To je sve obraz familije, porodice. Ja to cenim mnogo kod njih, što kod nas nema. Ja pokušavam da ih kopiram u nekim stvarima. Ti kopiraš cigane? Pa da, ja ih kopiram. Jednostavno, ja se divim stvarima koje su kod njih dobre. Jer vraćam točak unazad, čitajući tamo knjige. Pa recimo da idem od one prvi put s ocem na jutrenje pa nadalje. Znači, čovjek može da bude mnogo bogat pa da propadne, pa da se posveti porodici. Rekao sam sad primjer jedan. Drugi ljudi to ne. E sad, oni imaju svojih nedostataka. Oni ne čitaju puno. Ja često znam da kaže oni nisu pismeni ili ovo ili ono. A ja sam kod njih na fakultetu sad. Ti od cigana učiš školu života. Cigani su moji profesori fakulteta. Znači, oni imaju najjaču životnu školu.
Šta školu, to je život. Iz njihove životne filozofije. Porodica je na prvom mjestu, familija, vera, kultura, tradicija, običaji, to je na prvom mjestu. Znači, oni to do toga puno drže, za razliku od naših Srba. Ja imam prijatelje ovdje po gradu koji su moćni, koji su jaki, koji su poznati manje ili više, koji vole, recimo, kao ja. Recimo, imam tu jednog prijatelja, Vlada Odžić, koji voli žene kao ja, voli muziku, voli sve isto kao jedino što on nije kocko, a ja sam kocko, doduše i ja sad ne kockam. A on isto to drži do toga, ali to je drugačije malo nego što je kod Po čemu cigana. Se oni razlikuju? Pa oni se razlikuju po tome što je hijerarhija. Najstariji se poštuje, otac kad priča, ovi ostali ćute. To je već dovoljan. Kako oni kupe pet kuća za pet sinova? Da plate pet svadbi za sinove po 150.000. Pa sad ću da vam objasnim. Nije to sve baš tako kako izgleda ovako. Zašto? To je dobro organizovano društvo. Znate? Oni su, neću da sad budem, oni su kao mravi, kao pčele. Svi spram svojih mogućnosti donose. Tako i kod njih svadba. Jeste ta svadba skupa, ali vi sad dolazite kod mene na svadbu i donosite dar 2000, primjer, 1000 eura. Ja to pišem tamo negde, ima to uvek neko negde beleži. Onda vi pravite svadbu, ja dolazim i donosim 1100 eura. Znači, vraćam ono što ste vi meni dali i ja vas zadužujem 100 za neka druga vremena. I to onda ispadne, kad mnogo ljudi ima, to ispadne mnogo. Me razumete? I tu se te u stvari, tu te se cifre spominju i priča se. Znači, nije baš sve tako sad ovo da se oni razbacuju s para. Ne, oni su jako rentabilni ljudi i štedljivi. Oni zarađuju i na svadbi i na sahrani? Na sahrani ne, ali tam kažem i kod nas u Bosni kad neko umre, kogod dođe na pokojnika da neke pare. I kod vas u Srbiji je verovatno tako. To je isto jedan vid pomoći, samo što je ovdje to oblikovano spram mogućnosti. Nisu svi cigani bogati. Evo recimo, meni je malo to i sudbina da s ciganima imam posla i da sam s njima kao brat i familija. I sad kum sam, to je normalno. Šta se dešava? Oni imaju, u Šapcu recimo, ima jedna vrsta u Draginju, tamo gdje su šverceri, su švercovali kafu, cigarete, šta ja znam i tako dalje. Što su radili i Karić i Cane i svi ovi naši ovdje, pa samo su oni radili na mnogo više, ovi su radili na manje. Primjer. I sticam okolnosti, imao sam priliku da budem u vojsci sa ciganinom, zvao se Stepanović Batoljub. I ja sam tad imao, eto, 18-19 godina, ja sam se u njega bukvalno zaljubio. Jer on je odudarao od svih ovih ostalih, a meni je to bilo blisko. A da ne kažem kad su nas postrojili među 1000 vojnika i kažu drugovi, mi ne smemo da dozvolimo da jedan Savić i jedan Stepanović, on se zvao Stepanović Batoljub, kvare ugled Jugoslovenske narodne armije. A mi preskočili ogradu, otišli da pijemo pivo u restoranu, a ono bila smotra. To je ta sloboda koju oni gaje i meni to odgovara, imponuje mi jednostavno. Ili recimo, imao sam jednog tu iz Banovaca, on je ciganin opet isto. Ovi moji cigani iz Pariza, ove zovu zavraći. Jer ovi naši odavde ne znaju neki da pričaju ciganski, neki znaju. I recimo, on nema kući za žvake. Ja i on radimo neki posao, nešto smo švercovali. On je zaradio 2000 eura sa mnom. On je odmah otišao i kupio Mercedes. Ja sam imao isto sličnu situaciju. Dešavalo se da nemam dinara, da sam u problemu, a da vozim skup i dobar auto. Znači, ima tu neke podudarnosti, neke sličnosti. E sad, samo kako, ko iz kog ugla gleda. Ko ih dobro poznaje i kome veruje, vidi da to nije baš... Da li si ti imao neku neprijatnost sa ciganima? Ja nisam imao neprijatnost. Bilo je nekih, da kažem, pokušavali su. Znate, oni uvijek stave čovjeka na test. Ja recimo ne volim crne žene. Uopšte. Ja volim plave s plavim očima. To mi je onako dar od Boga. Bilo je tu, recimo, sam dolazio kod nekih naših cigana i on kaže meni da mi nabaci neku tamo
Ja kažem, to me ne interesuje. Oni, da li su oni mene iskušavali ili su hteli da vide koliko ja vredim i ne, jednostavno, ja nisam... Čekaj, nisu mogli da ti nameste neku ciganicu? Ne, ja to ne bih prihvatio. Da li su te neka cigani opljačkali? Ne, nikad. Ne, oni su mi uvek pomagali. I osetio sam baš poštovanje što nisam osetio u familiji. To što imam od njih... Ti nisi od rodbine doživao to što si doživao cigani? Ne. Ja od rodbine sam doživao samo neprijatnosti da idu da me prijavljuju u policiju, da me cinkare, da me spletkare, da mi prave probleme. Ja sam to od rodbine doživao. A od cigana sam doživao samo jedenje, pijenje, široko. I naučili su me neke stvari. Šta su te naučili cigani? Pa naučili su me da poštujem neke vrednosti. Šta treba poštovati i gde treba staviti akcenat. I stvarno, ja se držim toga da mora tako. Drugčije ne može da funkcioniše. Loše uređeno društvo je slom porodice. Gde si ovo sa Šabanom Šaulićem? To smo u restoranu Steko, Mića Nikolić, Šaban Šaulić. Ja sam lobirao uvek kad ja idem na svadbe da peva Šaban Šaulić. I to je, on je pevao kod mog kuma Slaviše. Bila je dobra svadba, bogata, fina i muzika je bila na nivou. I Šaban je pevao onako, dao je sve od sebe, od srca, što se kaže, pevao iz duše. I Šaban je kralj. Najviše vole Šabana? Najviše vole oni Šabana, a ja ga volim najviše. To je kralj. To je biser srpske muzike. Koji se više... Ko je ovo? To je moj kum Slaviša iz Pariza, zvani Sisi. Jedan dobar, pošten i veran čovjek koga sam doveo da ga učlanim u radikale kod Vojislava Šešelja.